Pitanje za Zolu. Zola, dobroveče. Dobroveče. Samo spusti mikrofon tako, da. Spušten je. Kaže ovako. Jel se sprdaš da bi Ini savjetovao da ostavi dete ako je trudna? Čekajte, ljudi. Jel se sprdam da bi Ini savjetovao da ostavi... Da si Ini savjetovao da ostavi dete ako je trudna. Jel se sprdao sa njom? Da sam joj savjetovao da ostavi... Dobro, Zola. Da li se sprdao s njom da rodi dete ili si ozbiljan? Ne, nisam te razumio. Konta, mislim, ostavi da ostavi ona dijete. Ostavi znači zadrži trudnoću. Zadrži, dobro, to nisam shvatio, pitanje. Dobro, da. Ne, ne sprdam se ja. Ja sam njoj rekao, ona šta odluči, ja ću to da podržim. Ja bih volio da nije tako, jednostavno da nije ta situacija kako smo mi do sad mislili da jest. Kao što sam rekao i danas u radiju, to što smo radili, taj prvi test pokazao je da je negativan. Odradit ćemo vjerovatno još jednom i to je to. Naravno da mi je to sve bizarno, bolesno, prvenstveno s moje strane, sve što se izdešavalo. Ali ne sprdam se sa tim što sam rekao djevojci, šta god ono da odluči da sam ja tu. Tako da samom mojom rečenicom da sam ja tu, mislim da joj je sve jasno. Naravno da ja ne mogu da kažem djevojci koja meni kaže da ima dvije opcije. Jedna je da rodi, a druga je da ne rodi i da nikad više ne postane majka. Ona je meni tako rekla. Naravno da joj sigurno neću reći, ej nemoj da rodiš da više nikad ne bi postala majka. Da ti ja uništim život. Ako me razumiješ šta to hoću reći. Naravno da sam joj rekao, ti odluči slobodno šta god poželiš, ja stojim iza toga i to je to. Ina, da čuvaj tebe, dobroveče. Je li te savjetovao, ako si trudna, da zadržiš dete? Da. Rekao mi je da je to moja odluka šta će odlučiti ako se... Ja tebe nisam savjetovao da zadržiš, ja sam sam rekao da je tvoja odluka, to je razlika. Neće se buniti ako zadržiš. Rekao je da je to moja odluka, što se dete će zadržati, da li ne. Onda ću nastaviti. Ali zgod. Osjećaj da se sprda samo podrža me u svakom smislu. Pa što da radi, Milane? Ja sam napravio, da kažem, sranje već. I kad sam ga već napravio, nema tu šta sad, nema nazad. Idem ili ne idem. To je to. Ne samo ona, da je bilo ko u pitanju, da sam s Bokijem napravio, rekao mu, ono što ti odlučiš. Pa ozbiljno odkažem. Dobro, da ne pravite sad sprdnju. A dobro, sad je sprdnja, kažem ti. Hvala Ina. Pitanje za Zolu. Zašto ti ne paše Ina, 18-godišnja cura iz Austrije? Mlada, lijepa, zgodna. Sviđaš joj se mnogo, a da malo bolje razmišljaš o sebi, Zola, primio bi se i ti, jer ona te nikada neće izdati. Zašto mi ne paše? Pa ne mogu da kažem da mi ne paše da s njom se komuniciram, da sa njom komuniciram, da se družimo, da se zezamo ponekad, ali u tom nekom emotivnom smislu ne da mi ne paše, nego jednostavno apsolutno nemam nikakav, da kažem, ništa me nešljaka, da kažem žargonski. Jel ovo tačno sve? 18 godina, mlada, lepa, zgodna, sviđaš se mnogo. Sve to stoji, ja nemam nikakav problem. I slažem se. A ona te kažu ne bi izdala. Na koga misle, vjerovatno je Miljanu, šta? Pa ne znam, vjerovatno misli na moje prethodne izbore. Sačekaj, Miljane! Da su bili, ok, prethodni izbor, bio bi sad sa njima, to jest sa jednom od njih. U svakom slučaju, ja apsolutno nemam ništa protiv Ine, niti imam bilo kakav negativan komentar da kažem za nju, niti imam bilo šta loše da kažem za nju. Ali jednostavno, djevojka mi se ne radi, ni 1% emotivno, niti mi se sviđa u tom smislu. Znači, ni 1%, ništa? Ni 1%. Ok, hvala. Pitanje za bebicu. Ajde.